gledalci iz Bosne i Hercegovine, ja se nadam da ste spremni da pogledate šta sve imamo iz današnje ponude specijalno za vas. Pre svega želim vam dobrodošlicu u emisiju Naki TV, još jedno izdanje takođe specijalno za vas. Ja sam Anđela, a ono što bih volala da pogledamo jeste i prvi proizvod za danas, koji je šta? Prsten 18-karatne bele pozlate. I zatim jedan prelep i unikatan dizajn, nešto što vi zaista jako volite, ali drage moje dame, spiralni dizajn koji je ispunjen kristalima, a vi budite spremni na odlične iznenađenja za danas, na specijalne ponude, jer je vikend, a vikendom uvek želimo posebno da vas iznenadimo, naravno, svaki dan na poseban način, zato budite spremni uvek, a trenutna cena je 72 konvertibilne marke. Ići ćemo do poslednje marke, dokle god je to moguće. Hajde da to odmah učinimo ako se slažete. 17 konvertibilnih maraka je cena za ovaj spiralni dizajn, ovako unikatan. Da, da, odlično. Ali ja imam i još jedan prsten za vas, koji je druge boje, dakle 18-karatne žute pozlate, ali vi možete da izaberete šta vam se više dopada. Cena jednog prstena je 17 konvertibilnih maraka, a vi možete da se odlučite za onaj koji se vama više dopada. Imamo žutu pozlatu iz naše nove kolekcije, koja nekako onako najviše podsjeća na tu našu novu kolekciju koju zovemo zlatna kolekcija, a zatim imamo jednu klasičnu belu 18-karatnu pozlatu. I jedna i druga pozlata su jako popularne, ali ja moram da vam kažem da imam jedno iznenađenje za vas. Da, koje je iznenađenje? Ovo nije najniža cena, imam iznenađenje. Sada mi prenose da vidimo koje je to iznenađenje. Iznenađenje 9 konvertibilnih, ste vi sigurni? Sigurni se. 9 konvertibilnih maraka. Ovo nikada, nikada do sada nije bilo. Ukoliko nas pratite svakoga dana, ja znam da vi nikada do sada niste videli cenu od 9 konvertibilnih maraka koja je za jedan prsten. Ovo je prilika da se opustite i da upotpunite svoju kolekciju sad ili nikad. A možete da se odlučite možda za oba prstena, zašto da ne? Ukoliko želite jedan, poručite jedan. Ukoliko želite oba, možete oba. Možete naravno kako god poželite. Možete jedan za poklon, jedan samo za sebe. Ali voljela bih da budete jako, jako brzi, jer imate sada mogućnost da poručite prsten po ceni kojoj simboličnija cena od ove ne postoji. 9 konvertibilnih maraka, prilika samo za vas, i to samo danas kada je subota i pravo vreme da se opustite, da iskoristite priliku koja vam se pruža, svaki trenutak koji vam se pruža zgrabite samo za sebe. Imamo 7 još na stanju. Poštovani gledalci, budite samo brzi danas. Nemojte previše da razmišljate ako vam se dopada. Telefone u ruke, broj telefona je na dnu ekrana. Nemojte čekati sutra, jer sutra će biti nešto drugo u ponudi. Nešto drugo će biti na akciji, ali i danas proizvod koji sada vidite, to su dva prstena identičnog dizajna, ali dve različite pozlate. Prelep spiralni dizajn koji je sa belim kristalima, jedan inovativan, moćan, ekskluzivan dizajn, ručno rađen za vas. Svaki kristal je nanesen ručno, specijalno za vas, poštovani gledalci, jer mi kreiramo nakit zbog vas i da bude ovako specifičan, koji možete da nabavite samo u emisiji Nakit TV. Ali samo dve šanse su ostale, nemojte posle da vam bude žao ako ne stignete da poručite. Ne, iskoristite sad ovu priliku, jer cena je nikad nije bila niža. Nikad u životu nižu cenu od ove nećete vidjeti. A to je 9 konvertibilnih maraka. A ovo je vaša poslednja šansa, budite samo dovoljno brzi. Koja će to biti srećnica? Ili možda džentlmen koji će iznenaditi svoju dragu damu? Poslednja prilika, uskoro ću morati da nastavim dalje, zato sada pozovite, nemojte da dopustite da ode u nečije druge ruke prsten koji možete da kombinujete u svakodnevnu odevnu kombinaciju. Bilo da je dnevna ili večernja, ovaj prsten će upotpuniti vaš styling i naglasit ćete vaš ženstveni stil. 8889 je kod, da, upravo taj kod je, a mi idemo da vidimo našu prvu promociju za danas. Da vidimo mi kako izgleda ova promocija iz svakog mogućeg ugla, zatim kako smo mi to specijalno pripremili. Ako se slažete, mislim da je ovo idealan trenutak. A, dragi moj,
Kao što vidite, jedan ekskluzivan Emporija, savršen dizajn. Ali moram da vam kažem da ovaj dizajn je poseban i naravno, pored toga, imali ste priliku mnogo satova da vidite u našoj kolekciji nakita novoj, ali danas definitivno imate priliku da vidite ovaj sat koji je jako ekskluzivan, koji je na promociji. Zato budite sigurni da će biti cena onako kako nikada niste videli za ovaj sat, jer on je na promociji. Ali, dragi moji, o promociji možemo da pričamo i nešto malo kasnije. Naravno, samo vi ostanite uz emisiju Nakit TV i danas očekujte neočekivano. Da li ste spremni da vidimo sledeći proizvod, a o promociji da razgovaramo nešto malo kasnije? Znate šta, on će malo kasnije stići na red, tako da samo budite strpljivi. Ovaj savršeni sat specijalno za vas stiže. A ja sam pripremila minđušice. A vi imate i mogućnost izbora kada su minđuše u pitanju. Idemo da vidimo odmah o čemu je reč. Elegantne, prelepe minđušice. Male, slatke, elegantne, dominantne. A mi imamo 4 različite boje kristala. Jedan pravi jesenji dizajn, a takođe se odlično uklapa u sve odevne kombinacije. Koja je boja vaša favorit? Da li možda ljubičasta boja kristala, da li zelena, da li bela ili možda plava? Ajde ovako, malo ćemo kasnije da se pozabavimo sa komentarisanjem boje kristala, a ono što želim da vidim jeste da imamo samo 25 na stanju. A ono što me posebno zanima jeste koja je cena. 109 konvertibilnih maraka je samo početna cena. Da vidimo najbolju cenu. 22 konvertibilne marke. Odlično, 22 marke. Ali, za danas, ovo nije odlično. Za danas idemo još bolje. 14 konvertibilnih maraka, bravo! Ovo je ta fantastična cena koju smo pripremili. 14 konvertibilnih maraka za jedan par minđučica. A vi možete da izaberete da li ćete 1, 2, 3 ili možda sva 4 pa da kombinujete kad god koji poželite. I bez obzira za koju priliku se kupuje, nakit je ukras koji naglašava žensku lepotu i eleganciju. A ja sam sigurna da ćete u skladu sa svojim karakterom i stavom odabrati ono što vam najviše odgovara iz naše kolekcije. Pred vama na vašim ekranima nalaze se 4 para minđuša. Različite boje kristala, imamo ljubičastu koja je dodir luksuza. I pogledajte kako se savršeno presijava. Ali takođe imamo i zelenu boju kristala koja je tako smirujuća, simbol mudrosti. Imamo belu boju kristala koja je najviše podsjeća na dijamant, beli kristal koji je savršeno obrušen, tako čist, kristalan. Ali ovo je jedan visok kvalitet u pitanju, jedan visoki dizajn poseban. Imamo i plavu boju, simbol postojanosti i pouzdanosti. Zato ono što vam se najviše dopada, spoj kvaliteta, spoj mode i najniže moguće cene od 14 konvertibilnih maraka. Samo danas, samo za vas. Imamo samo još 6 prilika. Danas preuzmite stvar u svoje ruke. Definitivno danas nemojte da propustite niti ni jednu priliku koju smatrate da je za vas. Ono što vam se dopada, ne razmišljajte dva puta, jer sada imate šansu da poručite minđušice, ukoliko ste ljubitelji minđuša. Sada ste na pravo mesto u pravo vreme. Male, slatke, a neophodne minđušice koje će upotpuniti apsolutno svaku vašu odevnu kombinaciju. Tako su simpatične, male, kao diskretne, a u stvari jako dominantne. Zato imamo samo još 2 šanse, idemo jako brzo danas. I već sada je ostala poslednja šansa. Mi moramo da nastavimo dalje za koji sekund, zato sad ili propustite priliku, a nemojte posle da vam bude žao. Iskoristite ono što želite. Ako želite ovo, ne dozvolite da neko drugi je uzme umesto vas. Sve što imam spremno, sve ćete da vidite, ja obećavam. Pripremila sam jako puno nakita i obećavam ovoliko dobre cene kao sada. 14 konvertibilnih maraka, početno je bila 109 konvertibilnih maraka. Mi smo spustili do poslednje marke. 7639 je kod. A vi možete da poručite i dalje, jer još jedna šansa je ostala. Idemo da vidimo šta nas sledeće očekuje, ali naša promocija pre svega. A Emporija sat, tako luksuzan, tako moćan i jako brzo stiže. Tako da nemojte da se brinete, jer verujte
da ono što očekujete od ovog sata da bude odlična cena, ja vam obećavam da će cena biti onakva kakvu apsolutno niko ne očekuje. Ali, dragi moji, ja bih voljela da o ovom satu otkrijemo malo više detalja nešto kasnije. A ono što sam sada spremila za vas je nešto unikatno, nešto vrlo lepo, ali opet, pored toga, moram da vam kažem da je 7 u 1. Šta li je to 7 u 1? Hajde sada da pogledamo. A, 7 prstena u stvari čine i 1. Imamo 3 različite pozlate. 18-karatnu žutu, belu i roze pozlatu. Ali, samo da vam kažem, imamo i ove male kristale na sredini. Takođe, jedan poseban dizajn. Takođe, kao da kažemo, Coco Chanel je imala jako ukus. I moram da vam kažem da je ona rekla da nakit uvek treba poneti sa sobom. Bilo koja da je prilika da uvek treba da stignete da stavite nakit, jer će on podići vašu odevnu kombinaciju. To je nešto što sam naučila kada sam od nje čula, odnosno pročitala u jednom intervju po ceni od 68 konvertibilnih maraka. Ovo je odlično. Ali nedovoljno odlično za danas. Idemo još niže. 51 konvertibilna marka. To je ta cena. Vi imate sada mogućnost da poručite ne jedno pozlato, ne dve, već 3 u jednom, odnosno 7 u jedan, jer 7 prstena se nalaze na mojoj ruci, a čine kao jedan. A vi možete ukoliko želite. Pogledajte. 7. Ima ih 7. Da li ćete nositi samo ovako? Da li ćete uraditi ovako? I on će biti jedan prsten. Da li recimo želite da uradite, da nosite samo ovako, zašto da ne? Dopad vam se jednostavno nešto ovako klasičnije, on ima jedan kristal jako lep. Da li želite 2? Da li želite 3 prstena? 4, 5, 6 ili svih 7? Na vama je da se odlučite, ali ovo je moda koju mi pratimo. Sve svetske trendove pratimo kako bi doneli u emisiju Nakit TV specijalno za vas. Ja znam da ćemo mi sve ovo da rasprodamo zato što je ovo nešto posebno i nešto što smo pripremili isključivo za vas. Posebna kolekcija, ali 3 različite boje. Dakle, žuta, bela i roza 18-karatna pozlata. Spoj 3 prelepe pozlate. A vi opet imate mogućnost da birate da li ćete da nosite 1, da li 2. Recimo ovako, spojite 3. 3 različite pozlate spojite recimo i nosite i tako. Zašto da ne? Ukupno 7 prstenčića koji je kao jedan. Jedan ekskluzivan proizvod specijalno za vas, ali samo još 3 posljednje šanse. Sada pozovete, jer sada je vreme koje je namenjeno vama. Emisija ide uživo i sve se dešava ovog trenutka. Ako budete čekali, propustit ćete vašu šansu. Nemojte to da dopustite. Broj telefona je na dnu ekrana. Da li će se javiti 2 džentlmena ili 2 dame? Džentlmeni, iznenadite svoje drage dame. Ne mora da bude neki značajan datum kako biste njih iznenadili. Možete od jednog običnog dana da napravite da bude značajan, da oduševite vašu dragu osobu sa prelepim proizvodom. A ovo može da se nosi i kao sve, 7 u 1. Može da se nosi i kao pojedinačan proizvod. Kako god vi da se odlučite, ja znam da ćete učiniti najbolju moguću stvar. A sada je ostala poslednja šansa. Jedna jedina prilika, najniža cena je 51 konvertibilna marka. Početna cena je bila znatno viša, ali kao što znate, mi nabavljamo direktno od proizvođača, preskačemo sve posrednike. A ja moram da vam kažem, 2936 je kod, vi zapišite kod, a mi nastavljamo dalje. Naša promocija, da li ste spremni da pokažemo još jednom našu predivnu promociju? Sat, znam da ste navikli da vidite satove u našoj novoj kolekciji, ali isto tako, a ovaj sat koji se nalazi na vašem ekranu je naša promocija, zato očekujte neočekivano. Očekujte neočekivano za ovaj sat, jer je tako elegantan, tako je prefinjen i moram još nešto da vam kažem, jer svako ko voli satove, ja znam da će biti oduševljen ne samo sa samim satom, već i jednostavno sa čitavim dizajnom. Već, evo, bukvalno želim da vam kažem da onog momenta čim stigne na red, a to je jako brzo, nemojte da brinete, prije nego što pomislite, on će stići. Ali sada je stiglo nešto drugo. Sada je stiglo jedan set. Ili jedan ili dva. Pa, hajde da pogledamo. Imate mogućnost izbora, poštovani gledaoci.
Da li želite 18-karatno belo ili žuto pozlato? Šta je ono što vi preferirate? Prsten koji je dostupan u svim veličinama, onaj koji podseća na verenički prsten. Ali na vama je samo da se odlučite šta vam se više dopada, koja pozlata. Imamo jedan centralni kristal, prozračan, lep za vas, ali po kojoj ceni? Da vidimo. Cena je 33 konvertibilne marke, bravo, 33 konvertibilne marke, ali... Ne, idemo još niže. 24, ovo je već ona odlična cena. 24 konvertibilne marke, cena za ceo set. Dakle, privezak, lančić i prsten. Da li želite belu ili recimo želite žutu 18-karatnu pozlatu, prsten koji najviše podseća na verenički. Ukoliko je prsten vaš najizostavni deo stylinga, ja znam da će ovo postati jedan od vaših omiljenih. Tako klasičan, a tako nekako prefinjen, jako popularan prsten. I, drage moje dame, ovo je jedan od vaših omiljenih setova. Pričam za one najprobirljivije dame koje jednostavno vole nešto klasično, a lepo i neophodno. Ali kao što vidite, tako je nekako jednostavno, ali takođe ima u sebi dovoljno sjaja, dovoljno moći da upotpuni vašu odevnu kombinaciju, da vi izgledate prefinjeno, odmereno, božanstveno. Ali takođe, ovo je unikatan dizajn. Znate šta, imamo samo još 5 prilika za ovaj set. Izaberite ono što vam se više dopada, ali nemojte posle da žalite ako ne stignete da poručite. Ne, imate sada priliku, subota, odlično da se odmorite, opustite, da poručite ono za sebe što želite. Možda niste danas planirali kupovinu. Ne, možda danas se samo jednostavno odmarate od posla i nije vam na kraj pameti bilo da ćete uzeti nešto za sebe. Ali ono što uvek volim da kažem jeste da najbolja kupovina je neplanirana, a vi nikakav rizik ne preuzimate na sebe, jer imate zagarantovan povrat novca u roku od 30 dana ako vam se bilo koji nakit ne dopadne. Najsigurniji, najjednostavniji način kupovine, ali jedan perfektan dizajn i jako simpatičan, a elegantan i klasičan. Da, upravo tako, a vi imate mogućnost izbora. Da li želite, recimo, belu ili žutu pozlatu? Morate samo da budete jako, jako brzi. Možete moje drage kolege iz call centra da pozovete. Možete bilo kakvu nedoumicu da imate da ih pitate. Oni su tu za vas i reći će vam svaku vašu nedoumicu. Verujte da nećete da pogrešite ukoliko se odlučite za jedan od ova dva seta. Ili možda za oba, jedan za sebe, jedan za poklon. Lepo je nositi nakit, videti ga na drugima, poklanjati, ali još lepše kada ga dobijete na poklon. Zato mislite na sebe, ali mislite i na druge. Sada je ostala samo još jedna poslednja šansa. Jedna jedina prilika koju ću vam ja sada da ostavim u call centru. 7141 je kod, a ova jedna šansa čeka i dalje na vas. Naša promocija je tu, ne smemo da je zaboravimo niti jednog trenutka, jer zaista ona jako brzo stiže na red. I ono što sledeće pripremam i jeste šta? Možemo li da pogledamo odmah sledeći proizvod? Jer ja ću previše detalja otkriti ovoj promociji, ali to nikako ne želim. Želim da ova promocija ostane nekako tajanstvena koliko je to moguće do trenutka dok ne stigne u moje ruke, naravno, a onda otkrivamo sve. Sada sam pripremila drugi sat. Drugi sat koji je dodir Pariza. Da vidimo ovaj francuski dizajn, ako ste spremni. Francuski dizajn koji je odiše glamurom i elegancijom. A ovo je ekskluzivni sat koji je rađen po francuskom dizajnu. Bili smo inspirisani, a ovo je Emporia, jako modern dizajn. Satovi koji su samo u našoj kolekciji nakita koje može da nabaviti samo kod nas. Pogledajte, zatim ovako možete da vidite samu kovču. Pogledajte kakva je sama kovča sata. 18-karatna žuta pozlata je u pitanju. Jedan masivan, a lep dizajn. 429 konvertibilnih maraka. Ako odete u bilo koju prodavnicu, cena će biti oko 429 konvertibilnih maraka. Za neki sličan sat možda, jer ovakav možete naći samo u emisiji Nakit TV. A koju cenu vam mi najbolje pružamo? 80 konvertibilnih maraka. Ali nije, danas imamo još bolju cenu, hajde da pogledamo.
64 konvertibilne marke je već znatno bolja cena, ali ja imam sada premijerno za vas jedan drugi sat koji dobijate na poklon, dobijate ga potpuno besplatno ukoliko se odlučite. Jedan poručite, a drugi dobijete potpuno besplatno. Jedan sat je ovako, koji li je dominantniji, pitanje je sad, jer jedan je dodir Pariza uokviren sa puno kristala, zatim Eiffelova kula koja je ispunjena same brojke. Aha, znate šta? Znate šta, sada mi kažu da ovo nije najniža cena, jer ja imam specijalnu najnižu cenu za vas, a to je 57 konvertibilnih maraka. Što se ovo danas dešava? Perfektna cena, poštovani gledalci, ali samo danas imate mogućnost da poručite. Fenomenalna cena, 57 konvertibilnih maraka. Moramo da priznamo da je ovo ponuda koja se definitivno ne odbija, ali vi nemojte da zaboravite da emisija Nakite vam pruža najbolje ponude specijalno za vas i komade nakita koje pripremamo kako bi vas iznenadili. Ali da se mi baziramo sada na ova dva sata, imamo jedan francuski dizajn, a imamo drugi sat koji dobijate potpuno besplatno. Uz oba sata dobijate baterije. Ali takođe unutar ovog sata, kao da je rasuto puno kristala, i vi samo da znate da po ceni jednog sata dobijate dva sada po ceni jednog od 57 konvertibilnih maraka. Imamo na stanju samo još 10. Ukoliko želite da osetite dodir Pariza, možda nikada niste bili u mogućnosti da budete u Parizu, ali sada možete da osetite taj dodir Pariza, taj sjaj, i pre svega da u najbolji mogući način da vaš styling zasija sa satom. I ukoliko možda nemate naviku da nosite sat, možete sada da stvorite. Takođe, ovo je spoj kvaliteta, spoj mode i fenomenalne cene što vam pruža vaša emisija. Za drage dame koje nikada ne kasne, uvek stižu na vreme, ili možda za drage dame koje redovno kasne, a vi, poštovani gledalci, možda baš vi želite neku vašu prijateljicu ili jako blisku osobu takođe da iznenadite, i ovako da ima jedan simboličan poklon sat, a zatim da to znači da ona možda nekada i stigne na vreme. Kako god da se odlučite, ja znam da nećete pogrešiti, jer ovo je definitivno onaj siguran izbor. Sada je ostala vaša poslednja šansa. Ja sam sigurna da sat može da izmeri još puno, puno lepih trenutaka u vašem životu. Imate dva božanstvena sata, a vi se odlučite za onaj koji vi želite. Da li ćete jedan za sebe, jedan za poklon, ili možda oba želite da zadržite za sebe, što ću naravno da razumem, jer oba sata su perfektna, dva potpuno različita dizajna. Jedino što ih vezuje jeste 18-karatna žuta pozlata, a vi imate kod na ekranu i ja sam sigurna da ste vi zapisali, jer možete i dalje da poručite. Naša promocija je upravo na vašem ekranu i promocija jako brzo stiže. Ona je žute pozlate, jedan elegantan i ekskluzivan sat koji čim bude stigao na red otkrićemo malo više detalja, ali ono što je bitno jeste da ostanete uživo uz emisiju Nakit TV, a zatim da pogledate i iz bliže perspektive, pa zatim kada krenemo da opisujemo u detalje, a tek kada vidite cenu za našu promociju, verujem da ćete biti oduševljeni. Ali sada imam u jednoj kutici nešto za vas. A to je ovaj set, jedan prelepi set koji se sjaji iz svakog ugla, jer savršeno brušeni beli kristali su ti koji doprinose da ovaj set izgleda ovako savršeno. Da vidimo početnu cenu. 334 konvertibilne marke. A da li vidite na količinu da ide samo 15? 15 samo imamo. Jeste spremni za najnižu cenu? 55 konvertibilnih maraka. U redu, ali mi možemo bolje. Danas moramo bolje. 42 konvertibilne marke. Ovo je već jako bolja ponuda. Dopada mi se, moram da priznam. A 18-karatna bela pozlata, privezak, lančić, minđušice i prsten po ceni od 42 konvertibilne marke. Sa ovim komadima nakita zasvijat ćete u punom sjaju gde god da se pojavite. Ovo je savršen izbor za sve savršene trenutke, a takođe i dame koje znaju šta žele, koje znaju kako da iznesu jedan prelepi set i dodir ovog luksuza da osetite na vašoj koži, koji će napraviti pravo remek delo od svake vaše odevne kombinacije. Imate samo 8 prilika za ovaj
Pa perfektan set. Ja mogu da kažem da je on perfektan set jer možete da kombinujete kako god želite i sve se uklopa. A zatim sam dizajn koji je ovako kružići jedan pored drugog, zatim unutar kruga se nalazi jedan centralni kristal bele boje, tako prozračan, koji daje ovaj predivan saj jer je savršeno brušen kristal, a zatim ispod njega tri kristala, takođe prozračna, nešto za nijansu manja, ali vi imate sada samo još jednu poslednju šansu. Prsten dostupan u svim veličinama, nemojte da se brinete. A 42 konvertibilne marke je definitivno najniža moguća cena. Emisija ide uživo, što znači da je sada i tekako idealan trenutak za vas. Nemojte baš da čekate onaj poslednji trenutak kada kažem, e pa možete da poručite kada pređemo na sledeći proizvod. Zašto kada možete baš sada da poručite? Baš ovog trenutka možete da izaberete za sebe nešto što će upotpuniti vašu odevnu kombinaciju, bilo da je dnevna, bilo da je večernja. Danas je bitno da budete uvek doterane, jer svaka dama koja je doterana sa odličnim komadom nakita, ona sija od zadovoljstva, a najbitnije je taj unutrašnji sjaj, a zatim nakit koji će upotpuniti i vašu sigurnost, a zatim i sjaj celokupan, spoljašnji. Idemo da vidimo, još jedna šansa je ostala, a 42 konvertibilne marke je cena za ceo set. Ceo set koji takođe dobijate u kutici, naša Emporia kolekcija, ali ovo je jedna jedina odlučujuća prilika. 42 konvertibilne marke je ponuda koja se ne odbija. Zato, dragi moji, zanimljivo je i takođe za ovaj bezbojan kristal da ovakav sjaj doprinosi, ali 9053 je koda. Kakav će sjaj doprineti vama, možete naravno da vidite čim stigne na vašu adresu. Naša promocija je na ekranima i to takođe stiže. Jako, jako brzo stiže na red. Ja vam pripremam sada nešto drugo od nakita, probacija stiže veoma brzo, tako da bez brige, nemojte puno da razmišljate. Možete sad ovako, dok gledate ovu našu probaciju, da kažete ovo je sad za mene božanstvo. Da, i znajte, bit će odlična cena, u to budite uvereni. A ona stiže veoma brzo na red. A sada što sam pripremila, jeste jedna predivna plava boja kristala i takođe nešto veoma lepo, nešto što vi volite, to je ova božanstvena plava tirkiz boja kristala, tako čista, tako prozračna. I to kao more plavo, kao nebo plavo. Ali idemo da vidimo koja je početna cena. Imamo minđušice i imamo prsten. Ali početna cena je 89 konvertibilnih maraka. Kao što znate, ovo je samo ona početna cena. Idemo sada da učinimo da bude najbolja moguća cena, koja je 25 konvertibilnih maraka. Ali nije najbolje za danas, vidimo još niže. 13 konvertibilnih maraka. 13 konvertibilnih maraka. Da li je moguće? 13 konvertibilnih maraka je cena. Možete sada da se odlučite i da poručite. Ukoliko želite prsten, cena je 13 konvertibilnih maraka. Ali, ukoliko želite minjušice, cena je takođe 13 konvertibilnih maraka. Identična cena je za oba proizvoda. Imamo 17 na stanju, a savršena plava boja kristala koja se ocira na nebo, na more, ima moć da smiruje i opušta. Ako mi je baš to potrebno, ako želite da ostavite utisak prefinjene, produhovljene dame, ovo je siguran izbor. A plava boja je simbol pouzdanosti i postojanosti. Zato, poštovani gledaoci, imate sada idealnu priliku da poručite ono što se vama dopada. Ako je to prsten, neka on bude na vašoj ruci, neka zasijate poput ovog kristala. Zašto da ne, može postati vaš neizostavni deo stylinga, idealan je u sve letnje odevne kombinacije, uz ove lepršave haljinice. Ukoliko možda tek sada idete na odmor, zašto da ne priuštite sebi ovako nešto glamuroznog što će upotpuniti vaš styling na najbolji mogući način. Imamo samo još poslednjih 4 šanse, ne, poslednje 3 prilike. Samo 3 prilike za vas. Prsten dostupan u svim veličinama.
Minđušice, male, slatke, odmerene, prefinjene. Za prilike svakodnevne. Za svakodnevnu odevnu kombinaciju vi možete kombinovati ove minđušice u šta god poželite. Savršena tirkiz boja kristala. Ali mi imamo samo još tri šanse. Mi imamo samo još tri poslednje prilike. Najniža moguća cena za prstenje 13 konvertibilnih maraka. Identična cena je i za minđušice. A ukoliko želite, sada možete da upotpunite svaki svoj stajling sa novim komadom nakita, koji će uvek biti novo u zavisnosti kad i u šta ga kombinujete. Ali ovo je vaša poslednja šansa. Ovo je definitivno najposlednji trenutak odlučujući. Prelepa 18-karatna žuta pozlata. Zatim, plava boja kristala u kombinaciji sa belom bojom kristala. A ovo je poslednji trenutak. Samo budite brzi, jer nemamo još dve ili tri šanse, već samo jednu, jedinu, odlučujuću priliku. Još samo taj jedan moment da se jedna dama javi. Može da poruči ceo set, možete poručiti samo minjušice, možete poručiti samo prsten. Ali ovo je vaša, definitivno, poslednja šansa. Poslednja prilika. Ovo je veoma jednostavno. Jer ja vam garantujem, vi imate zagarantovan povrat novca u roku od 30 dana ako vam se nakit ne dopadne. Zatim, možete da poručite da li za sebe, da li za vašu prijateljicu, mame, za vaše ćerke, zašto da ne? Svaka dama, svaka devojka, žena voli da na sebi ima unikatan komad nakita koji vam pruža samo vaša emisija. 31477 je kod, a sada stiže jedan veliki moment, a taj veliki moment je naša promocija. A, drage moje dame, ovaj sat ću vam sada pokazati. Ekskluzivan sat. Naša promocija. Naša promocija je sada iz što bliže perspektive, ali evo da vidite apsolutno kako izgleda, pa šta reći, dodir glamura, dodir luksuza. Emporija sat izašle nove kolekcije koji je danas bio na promociji, a sada, sada na vašim ekranima i to će biti ona promotivna cena. Pogledajte kako je jedan lep dizajn same narukvice. Zatim, pogledajte sam oblik, ali puno dizajnera je radilo na ovom satu. Puno dizajnera je radilo na ovom satu kako bi izgledao ovako fascinantno. Ali da vidimo koja je najbolja cena. 70 konvertibilnih maraka je u redu, ali nije ono najbolje što možemo da vam pružimo. Zato mi idemo još niže. 51 konvertibilna marka je ipak ta najbolja cena. I šta ću vam još reći? Da vi dobijate još jedan sat potpuno besplatno, poštovani gledalci. Potpuno besplatno. A kakav sat drugi dobijate? Potpuno besplatno. Pogledajte, molim vas, svaki detalj oba sata. Svaki detalj oba sata možete sada da vidite. 51 konvertibilna marka je cena za ovaj sat. Ovaj dobijate potpuno besplatno. Ovaj dodir luksuza dobijate za 0 maraka. Ali, i mi možemo još niže, jer danas očekujte neočekivano. Danas očekujte neočekivano da imate po ceni od 51 konvertibilnu marku. Po ceni od 51 konvertibilnu marku imate 2 sata. Rekla sam da očekujete neočekivano. Ali naravno da ovo je taj moment koji treba da iskoristite. Pogledajte imitacija kože, da. Pogledajte kako izgleda. Božanstveno, bela kožna narukvica. Zatim, pogledajte kako je urađeno lepo. Puno kristala, ali vidimo da su vaše interesovanje velika i da se veoma brzo smanjuje količina. Dva potpuno različita dizajna satova. Ali, sada možete da poručite jedan, a da dobijete oba sata. Kada biste u prodavnici hteli da poručite neki ovakav sat? Bilo bi oko 379 konvertibilnih maraka. Ali sada u našoj emisiji vi imate 2 sata po ceni od 51 konvertibilnu marku. Imamo 6 na stanju, 5. To idemo jako brzo, još samo 4 prilike. Vidim da se količina jako brzo smanjuje.
Zato ne mogu da vam kažem da imamo još puno vremena, jer ne, nemamo previše vremena, pogotovo po najmanje zagubljenje da imamo vremena. Sada je prilika da se opustite i da upotpunite svoju prelepu kolekciju nakita, a ovo je spoj kvaliteta, mode i pristupačne cene. Šta reći? Pravi izbor za sve savremene dame koje planiraju vreme i nikada ne kasne ili više ne žele da kasne. A ono što također želim da vam kažem jeste da je ostala poslednja šansa. Zato, drage dame, budite jako brze, nemojte da čekate onaj poslednji trenutak kako bi poručila za sebe ono što vama odgovara. Dve različite pozlate. Imamo 18-karatnu žutu pozlatu, to je sat koju dobijate potpuno besplatno. Imamo roze pozlatu i to u kombinaciji sa kristalima. Oba sata su jako dominantna, na sebi i svojstven način lepa, ali naravno da puno dizajnera, čini mi se da 7 dizajnera se trudilo za ovaj sat. A vi nemojte da sačekate trenutak da pređemo na sledeći proizvod, jer sada je moment koji je za vas. Ovo je prilika koja se ne propušta. Oba sata možete imati po ceni jednog. To je 51 konvertibilna marka. Broj telefona na dnu ekrana, a još jedna dama se može javiti. Samo još jedna poslednja šansa za ova božanstvena dva sata. Ja ne želim da pređem na drugi proizvod još uvek neću preći na drugi proizvod, jer ja znam da je bitan svaki moment. Svaki moment je jako bitan za iskoristiti na pravi način. A vi sada iskoristite na pravi način priliku koja vam se pruža. Zgrabite ovu šansu. Emporio satovi koje možete nabaviti samo u našoj kolekciji. Isključivo, ja sam sigurna ste mi primetili da imamo više modela Emporio satova, ali da uvek biramo vaše po dva omiljena sata da budu u kombinaciji, da bi bila ovako dobra cena. I to je 51 konvertibilna marka. Uvek vam jedan poklonimo. Ne mogu reći uvek, skoro uvek, zavisnosti i kakva je ponuda i koji je dan, kako kada želimo da vas iznenadimo sa kojim proizvodom. Ali svakako, ono što ne treba da zaboravite jeste ovaj trenutak da imate još koliko? Samo još jednu jedinu priliku. Roze pozlata, a zatim žuta pozlata. Dva potpuno različita dizajna po fenomenalnoj ceni. A ja sada čestitam svima. Čestitam svim poštovanim gledalcima. Mi nastavljamo dalje. Da vidimo mi drugu promociju, ako se slažete. A imamo nešto posebno, premijerno, nešto što do sada nikada niste imali prilike da vidite. Emporija, luksuzna kolekcija 2017. godine, ali zato što je sada kraj 2017. godine, imate priliku da poručite po neverovatno dobrim cenama, a ovo je sat koji sada premijerno vidite prvi put u emisiji Nakit TV, a odnosno samo ga u emisiji Nakit TV i možete videti. Više čari i detalja će vam otkriti o ovom satu, ali čim on stigne na red. Bila je prva promocija sata, stigla je jako brzo. Zatim, sada mogu da vam kažem da treba da obratimo pažnju i na sledeći proizvod, jer se on nalazi u jednoj kutici i naravno da ta kutica je sada upravo u mojim rukama. A u pitanju je jedan set koji je cvetni dizajn, koji je svaka latica ispunjena sa kristalom. Privezak lančić, prsteni mjenjušice. Po kojoj ceni? Imamo ih samo 18. Samo 18. Ali, idemo da vidimo koja je najbolja moguća cena za ovaj set. Koja je? 49 konvertibilnih maraka. To je dobro, ali ne najbolje. Idemo još niže da vidimo. 40 konvertibilnih maraka. Ovo je definitivno najniža moguća ponuda. 40 konvertibilnih maraka. Ali budite mi sada jako brzi i odlučni. Danas nemojte puno da čekate, jer vi po ceni 40 konvertibilnih maraka imate i privezak i lančić, i minjušice, i prsten. Prsten dostupan u svim veličinama. Ovo je najbolja ponuda koju možete da vidite. Po neverovatnoj ceni. A mi imamo 13 šansi. 18-karatna roze pozlata. Roze pozlata koja je apsolutni hit i godine i ovog leta. Ali, drage moje dame, ukoliko je ovo set koji će upotpuniti vašu odrednu kombinaciju, vi nemojte puno da razmišljate. Imamo samo 6 na stanju. 5! 5!
pet. Zato nemojte propustiti ovu priliku jer imate cvetni, jako lep dizajn. Može da upotpuni vaš outfit da izgledate onako magično. Pogledajte, svaka latica je ispunjena sa drugim kristalom. Ali ostale su sada samo poslednje tri šanse, a najlepše je kada možete da imate ceo set. Pogledajte ovaj prelepi dizajn. Vidite kako se on sija iz svakog mogućeg ugla, jer to pružaju upravo beli kristali. Beli kristali koji su tako prozračni, tako moćni. Ali ne zaboravite da je ovo vaša poslednja šansa, vaša poslednja prilika za bele kristale, za 18-karatnu roze pozlot. Ali samo još jedna dama se može javiti. Tako je beli kristal prozračan, savršeno prelama svetlost, a Rimljani su njemu prepoznali božansku svetlost. Grci večiti leda, kako ćete vi magiju osetiti, saznaćete kada ovaj prelepi set bude samo vaš. I to po ceni...